Neće. A kakva je bila ranije naravna kuhinja? Pa prvih dana kad smo počeli da dobijamo, onda je bila podnošljiva. E, onda preko leta se pogoršala. Pogoršala se. Zimus je isto bila dosta loša. E, kad ste vi bili, ono, kad je padala ona kiša, kad je bio onaj pirinač, ja to dobro pamtim, e, od onda se poboljšala. Dobijamo te soje, čupkice, pohovane soje, štucle, dobijemo margarin, dobili smo sad u petak po tiglu krastavaca, sve baš je u redu. Baš kad smo bili na razgovoru mi. Da. Sve je u redu, ali hleb nam je malo. Hleb. To, pa mi smo zbog vikenda trebalo bi petkom da vam daju, ali tako više? Pa jeste, jer petak je zadnji dan, onda nam ostane subota i nedelja. Nemamo ništa. Pa mi radimo na tome, bar petkom da vam ništa. Bar da dobijamo za jedan dan suvu hranu, pa što kažu, jedan dan se može i prespavati i postiti. Evo sad za praznike 4 dana nismo dobijali hranu. Petak, subota, nedelja, ponedeljak, tek smo utorak počeli da dobijamo hranu. Da, zaista ćemo se potruditi da to, taj hleb obezbedimo. Ja se naprijed zahvaljujem svima vama što se zalažete za sirotinju, ali već kad smo stigli do ovog kazana. Pa dobro, žalostno je žalostno, za vreme rata nismo imali ni to, pa smo čutali. Da, jer ja bar pamtim i rat 41. i ovaj drugi rat.